Vrem sam ja sam da se preposao i terminal. Izvodim pokrete akrobata, križim po krovim prozorima. Takođe istim sve ovo uzimam. Krađe suri, biti sve ko novo. Biti sve ko novo. Ej, znam da mi vreme ipak malo curi, ali neću ja uopšte da turim. Uzimam boost i idem lagano, dolazim do cilja. Svakako veliki sport, iskustvo ogromno, ali nekad mogu i da padnem opako. Ej, neću se pratim uopšte sad, idem da mi uopšte meni je briga. Vraćite se po zgradama ja, ovo je sve. Ej, neću se pratim uopšte sad, idem dalje uopšte meni je briga. Vrćem se po zgradama ja, ovo je sve. Free running 2, sada idem ja do cilja. Oslo mi je još par milja, dobijem mi. Dragi sweet bonus,